Se nada. Ajme, molim te, izađi sobe. Ajmo se igrat nečega. Ajme, rekla sam da izađem, neću igrat s tom, pa nemam 5 godina. Daj, nemoj biti dosadna, hajde druže, samo ajmo se igrat. Izlazi sobe. Da se odmah gađaš. Hajde igramo se. Šta ja znam, kobajagi čarabake. Ajmire, neće igrat čarabake. Možemo vruće i hladno. Biće te vruće, ako te opet pogodim saskom, ajmire, molim te izađi. Pa nećeš ništa da si igraš sa mnom. A daj, molim te. Če se to igrat sa mnom? Neće, ajmire, neće igrat s tobom, idem u WC. Kad se vratim da te ne vidim više u sobi. Šta sad ja da radim? Imam ideju. Hvala Bogu. Amire. Amire, nije smiješno. Zvaću ti mamu. Amire! Jesam te, jesam te. Pa ti tačno nisi normalan. Hoćeš da srčani dobijem, razbila sam maminu vazu. Jel to ona mamina nova? Eto mami. Pa djeco draga, jeste li normalni, što lupate toliko? Vrištite, vidite li koja su doba? Nisam ja, mama se nadaje. Nisam ja, mama Amire. Ma ja sam tio da se igram u kobagi bilo čega čarabaga, ali ona ništa nije tjela, se igra, sama je kriva. Jeste li mi to novu vazu razbili? Ona je mama razbila ovo, nisam ja. Vrištala sam zato što si me prepuo. Nije normalno, sakrio se tu s tom maskom, prepadam, nisam ja. Djeca, traga, vi tačno nisam. Aj mama, nisam ja, Andrije. Aj, šuti do ste. Gajte svjetlo odmah na spavanje oboje. Telefoni u kuhinju da ste ostavili. Neću da vas čujem više. Šta je to? Ma ništa. Daj mi to, mamo. Vi budalaštine si mi našao pokućinu osad. To nije moje, to je Amarovo. Meni vaze razbija to, da. Ponašate se ko hajvani. Ja se samo tio igrat. Da riječi više nisam čula, jel jasno? Novu vazne, ono meni razbilo. Eto ti sad. Ti skrivaš samo sto bez maske. E, vi ćete vi. Buuu. Daj, Amire, prestani. Amire. Šta je? Amire, nije smiješno uopšte. Ne radim ništa. Se nada, ko je ono? Mama! Ne pomjeraj se, djeca, zvate policiju! Oj pa, Agi, hazi me! Nije sira! Kakva policija, zove hitnu! Pa šta radiš tim čašafom i sa tom maskom uva doba? E šta ja radim? S maskom i s čašafom šta ti radiš s tom tavom? Štitim domaćinstvo. Ovako te se ja! Mati mila!